evo nas ponovo u studiju, ali ja više nisam sam, sa mnom je i gošća, rekao sam malo čas, dolaze nam gosti, odnosno gošći iz gimnazije Bora Stanković, a to je ovoga jutra profesorka Ivana Stamenković, profesorka matematike i pričat ćemo u narednim minutima o matematici i pre svega o onom čuvenom broju pi, 3,14 i tako nešto nadalje. E, u gimnaziji Bora Stanković, koja je poznata po prirodnim naukama, pre svega po matematici, danas će se slaviti broj pi i to na mnogo načina. Najprije, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Šta tu ima da se slavi oko broja pi i zašto je taj broj pi, da kažem, toliko važan za vas matematičare? Pa, nije baš slučajnost da se na današnji datum, 14.3. obeležava dan broja pi. Između ostalog, broj pi je možda i najpoznatija matematička konstanta. Poznata je svima, a možda i iskorišćenija. Pritom, za matematičare je bila najplodnija, tako da, kao što verovatno svi već znaju, broj pi jeste jedan iracionalan broj koji ima beskonačno mnogo decimala, što za nas znači da ne možemo tačno da izračunamo njegovu vrednost. Ali ta približna vrednost koju mi koristimo u računanjima sa brojem pi jeste upravo 3,14, pa zato 14.3. To je razlog zašto se baš... Da, upravo zato se baš danas obeležava... Dobro, ali osim što izračunamo površinu i obim kruga, čemu taj broj još može da služi? Taj broj se koristi... Mislim, ja i matematika. Koristi se ne samo u matematici, već se koristi i koriste ga i druge profesije, naravno i fizičari, i srodne nauke, i inženjeri, i generalno povezivanje ne samo sa geometrijom, od toga je krenulo. Stariji Grci su se još bavili izučavanjem geometrije, pa je tako došlo do broja pi, ali se koristi i u algebri, i u različitim drugim naukama, tako da stvarno, kogod se bavio matematikom, broj pi nije mogao da zaobiđe. I na koji način ćete vi danas obeležiti ovaj dan? Naša škola, naša gimnazija već tradicionalno godinama obeležava ovaj dan broja pi i tokom godina mi smo imali različite neke koncepte, nešto toga smo zadržali, nešto toga smo tokom godina menjali, tako da ono što je bilo uvek mnogo zanimljivo, što smo ranije imali, jeste bilo takmičenje u nabrajanju broja decimala broja pi. Tu su se takmičili ne samo učenici naše srednje škole, već su bili pozvani i učenici iz drugih srednjih škola, ali i neki bivši učenici koji su dolazili baš specijalno sa tim ciljem. Prosečno je negde oko 500 cifara bilo nabrajano, a jedne godine smo imali takmičare koji su preko 2000 cifara uspeli da memorišu i nabroje tačno. A ko tu može da proveri da li oni pričaju tačno? Mislim, i ja sad mogu da... Ne, imamo naravno komisiju, sada postoje naravno i kompjuteri i aplikacije koje izračunavaju decimale broja pi, tako da mi sve to lepo organizujemo. Imamo komisiju koja prati uporedo sa takmičarima koji nabrajaju te cifre, da li oni to nabrajaju kako treba. Tako da nije toliko teško proveriti, ali je svakako fascinantno 2000 cifara zapamtiti nije... Naročito zato što tu, naravno, ne postoji neka pravilnost po kojoj se pamti, cifre su prilično nasumične, tako da jeste stvarno fenomenalan rezultat. Dobro, za one koji ne znaju ili koji vole matematiku, imamo i onu zanimljivost u Centru za edukaciju, imamo i za gimnazije, i za škole Sveti Sava, gde je na podu iscrtan broj pi, pa zarez i onda ta staza, da tako kažem, ide daleko, daleko. Pa tako, u suštini mi smo jedne godine došli na ideju čak i da sastavljamo u okviru naše škole lanac broja pi, što je bilo izuzetno zanimljivo našim učenicima, gde je svaki učenik dao svoj doprinos, svaki učenik je predstavljao jednu kariku, svaka karika predstavlja jednu cifru broja pi i to je u stvari jedan šareni lanac, odnosno svakoj cifri odgovara različita boja, tako da smo, kada su svi učenici naše škole, svo nastavno i nenastavno osoblje dalo svoj doprinos, to je bio jedan lanac koji je svuda po škole bio oblepljen, tako da, mislim, stvarno jeste i dugačak lanac bio i baš je, njima je bilo baš lepo i zanimljivo. A onda su popodne došli ovi Sremca što ne vole matematiku? Ja mislim da su i oni uživali, jer taj lanac je ostao netaknut godinu dana, tako da mislim da su svi uživali u tome.
Danas će biti i druženja sa učenicima, ali bit će i poziva da dođu i oni malo mlađi, ali tako možda budući gimnazijalci. Tako je. Sve ovo je naravno u cilju i promocije matematike, da malo popularizujemo matematiku. Osim toga što smo organizovali takmičenje, imamo takmičenje u brzom slaganju Rubikove kocke, koje je izuzetno dinamično, imamo decu koje su stvarno fenomenalna i to su sjajni rezultati. Takmiče se učenici naše škole i pozvani su svi učenici osnovnih škola koji su naravno ravnopravni sa našim učenicima u brzini slaganja, tako da eto i oni imaju priliku i da vide možda buduću gimnaziju, a i da odmere snage malo sa gimnazijalcima i da vide gde se nalaze u tom smislu. Osim Rubikove kocke, pomenuli ste još jednu zanimljivu igricu. Tako je. To smo prošle godine, došli smo mi na ideju i ispostavilo se da su učenici stvarno bili oduševljeni tom idejom, pa smo je zadržali ove godine. Igramo društvenu igru Pictionary, samo u našoj verziji. Za one koji možda ne znaju, Pictionary jeste igra kao asocijacije gde učenici u grupama svojim saigračima objašnjavaju različite pojmove koje izvlače. Nije toliko jednostavno, osim toga što imaju vremensko ograničenje, imaju i uslov da moraju sve što objašnjavaju da objašnjavaju crtanjem. Znači, nikakve... Znači, ne pokazujemo rukama, nogama, pantomija, nego... Nikakve reči, ništa ne dolazi u obzir, samo crtanje. E sad, naša modifikacija jeste da su to pojmovi isključivo matematički, tako da jeste još dodatno zanimljivo za njih. Kako to može da se crta ako je nešto matematički? Pa o tome se i radi, da oni pokažu i svoje znanje i kreativnost i snalažljivost. Ništa, prošetat ćemo se i mi da vidimo kako to izgleda, jer ja iskreno nisam ni čuo za tu igru, ali čim je vi matematičari igrati, svaka čast. Još nešto? Pa to je to. Osim toga, mi stalno organizujemo zabavne igre za sve ostale učenike koje ne žele možda da se takmiče. Igra memorija, nastavi niz, dženga, tangram, svašta nešto zanimljivo i to traje tokom celog dana, tako da eto, današnji dan je... A će biti one redovne nastave, da tako kažem? Da, naravno, ovo se dešava za vreme odmora. Znači presrećni će biti što imaju časove, ali... Da, ništa ne remetimo. Mi tamo posla na dan broja pi da remetimo nešto. Dobro, danas je i dan, odnosno rođendan Einsteina, je li tako? Jeste, to je ono što se često dovodi u vezu sa ovim danom broja pi. Danas je rođendan Albertu Einsteinu, ali nije razlog zašto danas obeležavamo broj pi, već je upravo ovo 14.pi. Ovo nije direktno povezano, ali slede nam i Borini dani. Pretpostavljam da će i tu biti raznih i mnogo dešavanja. Apsolutno, kao i uvek. Znači, to nam je već godišnja tradicija. Ovi Borini dani su počinju naredne nedelje, krajem marta, posljednje nedelje marta svake godine i čeka nas mnogo, mnogo, mnogo različitih aktivnosti, ne samo matematičkog tipa, nego prilika da vidite koliko su naši učenici u stvari talentovani, ne samo za te prirodne nauke, kao što ste pomenuli, već i za glumu, i za režiju, i za sport, i za umetnost. Stvarno, toliko, toliko mnogo aktivnosti, pa eto, prošetajte se da i vi učestvujete i vidite. Hvala na pozivu, hoću. A ovo, kako se zove, obično je mart meseci kada idu najprve ova lokalna, opštinska, regionalna takmičenja. Bora, naravno, uz još par niških škola, uvijek ima zapažene rezultate i na republičkim takmičenjima, i iz fizike, i iz hemije, ponaročito matematike. Imamo li ove godine neke, da kažem, favorite? Pa, teško izdvojiti favorite, ali jeste u pravu, ovaj mart mesec nam je izgleda tako malo zauzet. Ne favorite, ali nekoga ko će onako dokazati toj beogradskoj, matematičkoj ili novosadskoj, da nisu baš oni toliko... Pa, ja mislim da smo mi ravnopravni to. E sad, kako će se to pokazati na republičkom takmičenju, to ostaje da vidimo. Prošlog vikenda održano je to okružno takmičenje, poslednji nivo pred republičko, tako da sve je prošlo u najboljem redu. Deca su uvek, kao i uvek, bila ne samo naši učenici, već i učenici ostalih srednjih škola stvarno su maksimalno se potrudili i lepo odradili te zadatke, tako da ne vidim razlog da tamo u Beogradu ne zablistamo. Je li bilo dosta gimnazijalaca iz vaše škole koji su prošli za... Pa, uvek je kvota ista, prolazi otprilike 14 učenika na nivou sva četiri razreda, tako da da, mi smo uvek ponosni na naše učenike, uvek imamo dosta učenika iz naše škole koji prođu dalje. Koje se takmiče dalje. Ja se iskreno nadam da će se... Kad su republička aprila? Pa, da. Tako da imaju vremena još malo da se pripreme, ali već i sada su stvarno izuzetni.
Ništa, vidimo se mi aprila da pohvalimo nekoga ko se bude vratio sa medaljom, tako sa republičkom takmičenja i da sumiramo utiske, što rekao ste. Bila je to profesorka Ivana Stamenković iz gimnazije Bora Stanković i svi eto, koji vole matematiku i kojima je matematika još ljubav iz školskih dana, jer nema ograničenja, možemo i mi onako sa 20 plus godina. Naravno, pozvani ste. Danas počinje to od 16.30 u našoj gimnaziji, tako da naravno da ste dobrodošli da se i vi okušate u nekim od zabavnih igara. Eto, da uveličamo to slovo, odnosno vrednost broja pi, da se setimo Einsteina i da se malo poigramo. Hvala vam najljepše. Hvala vam.